Nema šanse. Ja mogu džoskavac. A zašto je to man bio u bitku? Da napravim lošu poruku onda. Pa Bošnjova će mi reći, smrdi. Daj se okupaj malo. Oho, naučio je. Malo da zapleša. Sad mogu kreći. Jer je već. Ajmo, rotacija. To. Ti to nisi ni otkrio. Pa okrećemo malo duje.